Unutar planete Zemlje postoji fantastični izgubljeni svet. U tom svetu žive ratnici koji jašu na paucima i hrabro se bore protiv zla. Kada zlikovci napadnu, čuje se glas: pozivam sve Spider Rajdere! Dobar tim. Svetlost donosi znanje, znanje donosi saosećanje. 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 Moj um i srce su otvoreni da prime svetlost. Ja sam okupana svetlošću. Moj um i srce su otvoreni da prime svetlost. Svetlost donosi znanje. Znanje donosi saosećanje. Ekvin kleči i peva. Svetlost donosi znanje. Znanje donosi saosećanje. Šta to radiš, Buboliki? Pogledaj sama. O, kućna pomoćnica proročice peva? Baš je šarmantna. Šta hoćeš? Raspoložena sam da napravim neku nevoljicu. Brzo se vraćam. Jesi li obavestila veliku bogomoljku o svojim planovima? On to srdačno odobrava. Drži na oku našu malu bajalicu dok ja nisam tu. Hajde, Igneuse! Odustani! Zar se ne umore od svakodnevnog vežbanja? Hunter ume da bude jako usredsređen kada hoće. Ja mislim da stvara previše buke. Prinče Lumen, reci. Šta? Insektidi su napali selo mirisnog cveća. Jesu li uništili cveće? To je rekao jedan torbar koji je tu prolazio. Žao mi je, ali ne znam. Hej, Lumen! Treba da spasimo seljane. To je dužnost Spider Rajdera, zar ne? Nije tako jednostavno. Insektidi su možda postavili zamku, koristeći dragoceno cveće kao mamac. Možda je Hunter u pravu. Tim seljanima je odmah potrebna pomoć. Lumene, šta ti misliš? Znači sređeno, ja idem. Vreme je da te osedlam i krenemo odavde. Senko, pauk, napolje! Senko, jesi li spreman? Uvek sam spreman da branim kraljevstvo Arakna od agresije insektida. Onda krećemo! Važno! Tako je! Samo malo. Korona? Gde je to napadnuto selo? Velika proročice,
Korona, Igneuse, otpratite Huntera do sela mirisnog cveća. Da, prinče moj. Venera, pauk napolje! Flamenko, pauk napolje! Tako je! Idemo da sredimo te bube! Huntere, uspori malo. Tvoj entuzijazam je sjajan, ali nemoj da preteruješ. Ne brini za mene, sredit ću ja to. Sredit ćeš? Kako drugačije da postanem bolji Spider Rider? Srećno, prijatelji moji. Igneuse, šta rade ljudi u selu mirisnog cveća? Oni gaje najlepše cveće u unutrašnjem svetu. Ovo cveće ima magična svojstva. Samo ga pogledaj. Ne vidim ništa, samo gomilu običnog dosadnog cveća. Imaš ti još puno da učiš, Huntere. Znaš, kad bih ja nešto uzgajao, odlučio bih se za voće i povrće, da bih mogao da ih jedem. Tebi se sve vrti oko hrane. Šta reče? Huntore, za Spider Ridera je važno i da ceni lepotu ovog sveta. To je za devojčice. Ako ti je cilj da budeš šampion, snagu ćeš naći u lepoti. Zašto odmah ne kažeš šta misliš? Bože, ovde niko ne daje konkretne odgovore. Ovo mi uvek oduzima dah. Dobro, cveće je lepo. Ali zašto smo tu? Kad moramo da se borimo sa bubama i spašavamo ljude. Priznaj, Igneuse, zar ne bi radije gazio bube? Kako je lepo. Šta? Ništa, samo mislim da treba da pogledamo to selo. Ovde nešto nije u redu. Uzgajanje cveća zahteva puno vremena. Ali tamo nema traga od ljudi. Selo je suviše tiho. Moramo biti oprezni. Hej, ima li koga? Imam neki loš osjećaj u vezi sa ovim mestom. Ovde nema nikoga. Napušteno je. Možda su insektidi zarobili seljane. Još uvek je rano za takve pretpostavke. Hajde da nastavimo da tražimo. Ko si ti? Ne brini. Mlada damo, mi smo Spider Rideri. Došli smo da pomognemo. Više nisi u opasnosti. Spider Rideri? Možeš li nam reći šta se desilo sa tvojim selom? Molim te, pokušaj. Sve su ih odveli. Insektidi. Znao sam. Znaš li gde su odvedeni? Verovatno u pećinu na severnom kraju sela. Ovo je ta pećina. Zašto su insektidi doveli seljane u ovu pećinu? Insektidi verovatno hoće da uzmu cvet tame. Cvet tame? Da, to je dragoceni cvet koji se može naći samo u ovom selu. Raste samo u tami, izložen svetlosti bit će momentalno uništen. Ali zašto insektidi žele taj cvet? Zaboravi na cveće.
Moramo odmah spasiti te ljude. U redu, idemo. Ti ostani ovde, Rain. Budi oprezna i nađi neko bezbedno mesto da se sakriješ. Molim vas, spasite moje selo. Hej, ne brini. Ova pećina je uska. Ne možemo dozvati pauke u ovom muzenom prostoru. Šta je to? Tamo. Jesi li dobro? Naše cveće. Užasno. Platit će zbog ovoga. Ali gde su nestali insektidi? Ovo je ćorsokak. Da nisu uzeli što su hteli i otišli. Ne bih rekla. Pogledajte. Cvet tame. Rain je rekla da ga oni jure, ali još uvek je tu. Šta to znači? Ej, društvo, vreme je da zaboravimo na cveće i pomognemo ovim ljudima. Ej, društvo! Bravo u moju zamku. Cvet tame će izgleda biti kraj Spider Ridera. Svako ko pomiriše ovaj cvet, veruje da je oko njega neprijatelj. Skloni se! Znači, Spider Rideri su mi pomogli da uništim Spider Ridere. Ej, prestanite da se šalite! Ozbiljno! Andre, izgleda da su pod nekim činima. To cveće je zamka. Onda je bolje da ga uništim. Ne, ako se previše približiš cveću, završit ćeš kao korona i igne u... Andre, moraš izaći iz ove pećine. Nema šanse da ostavim koronu Igneusa. Kada bi ovde bilo bar malo svetla, mogu bih da vidim šta radim. Cvet tame. To je to. Andre, brzo izloži cvet svetlosti. Vidiš li ovde neku džepnu lampu? Svetlo? A? Dolazi od dozgore. Sada je sve tiho. Sigurno je gotovo. Uleteli su u moju zamku. Spider Rideri su gotovi. A što je najbolje od svega, sada mogu da skupim meda koliko hoću. Ha, mirisno cveće je moje. Ja ne bih bio tako siguran. Šta? Spider Rideri. Znači, uspeli ste da pobegnete od cveta tame? Počinješ da me nerviraš. Šta hoćeš od nas? Jasno je kao i pipci na mojoj glavi. Ja sam pčela, pripadnik insektida i došla sam da vas uništim. Ti si luda, pčelo. Možda i jesam. Senko! Venero! Flamenko! Grabule! Moć pauka! Moć pauka!
Mislite da ćete me pobediti zato što ste se transformisali? Budite se, moji zraci! Čuvajte se smrtonosnih žaoka! Ne, danas ću ja da vodem. Bravo u centar! Trostruka eksplozija! Huntere! Glava mi šeta, ne mogu da razmišljam. Ali ovo je tako lepo. Pogledaj samo ovo prelepo cveće. A sada će biti uništeno. Šta radiš? Evo nečeg što će te razbuditi. Huntere! Ha! To ti neće pomoći. Idemo! Dobar si, ali ja sam bolja. Huntere! Korona! Vraćam se u igru! U tom slučaju kreće vožnja! Tako je! Venero? Evo ti ovo! Koje budale! Saterali smo ih u ugao. Dokrajči ih! Sada! Uspeli smo! Moć pauka! Moć pauka! Moć pauka! Idemo! Nikada ne odustaj! Spider Rideri, ja ću se vratiti! Hvala što ste spasili naše živote i što ste spasili naše dragoceno cveće. Da, hvala vam, Spider Rideri. Ali, cvetna polja su izgažena. Iako je cveće nestalo, mi imamo seme. Počet ćemo sve iz početka. Da, naše cveće će opet cvetati i dokazati da insektidi nikada ne mogu uništiti lepotu. Vratit ćemo se. Molim vas. Huntere, hrabro si se borio, ali u jednom trenutku smo se uplašili da te ne izgubimo. Izgledao si izgubljeno, a onda si na jednom postao moćniji nego ikada. Bio sam toliko ljud da nisam mogao trezveno da razmišljam. A onda sam vidio lepotu cveća i kako slatko mirišu. To mi je nekako pomoglo da se fokusiram. Super, zar ne? Da, baš je super. Kada Spider Rider može da dobije snagu iz lepote, može čak i da postane šampion. Huntere, da li i dalje više voliš hranu od cveća ili si promenio mišljenje? Hrana je za mene uvek na prvom mestu. Ali ni cveće nije loše. Zašto si se predomislio? Pa, Šta? Nije važno. Sve je ispalo dobro. Pozivam sve Spider Ridere! Znači, i pčela je poražena. Velika Bogomoljko, ovaj novi Spider Rider je izgleda jako moćan. Molim vas, dozvolite mi da ga ja napadnem sljedeći put.
U redu. Ali povedi Ekvin sa sobom. Ekvin, zašto nju? To bi bilo vrlo zanimljivo. Da se Spider Rideri bore sa Ekvin. Jako zanimljivo.